Univerzitet u Beogradu na posljednjim šangajskim listama, a ima ih više, objasniću zašto, beleži velike uspehe. Kao ključni čovek koji nas je podigao jako visoko u rangiranju kada govorimo o nauci, pojavilo se jedno ime, to je profesor dr. Dragan Pamučar. On je sa Fakulteta organizacionih nauka. Nije on gost, bio je i bit će, nikakav problem. Ali profesorka Nataša Petrović, koja je njegova koleginica i koja je ovih dana organizovala jedan veliki skup koji se zove SPIN, je u stvari u toj grupi zaslužnih za primenjenu nauku, istraživanja i njene uspehe globalno, ne samo u našem malom gradu i maloj zemlji. Dobro jutro, profesorka, hvala što govorite za Studio B. Vi možete da primite čestitke za sve, u stvari, za plasman univerziteta i za uspehe vaše kolege. Nezvanično saznajemo da je za profesora Pamučara ovi dani su vrlo bitni. Zašto? Jeste, ovi dani su jako bitni za profesora Pamučara, našeg dragog kolegu i dragog prijatelja. Njemu ide izbor za redovnog profesora, što normalno niko ne sumnja da će ga dobiti. I takođe je najnovije je dobio još jedno plasiranje na tim poznatim svetskim listama. Ušao je u prvih 1% citiranih naučnika na listi koje ima svega 6900 naučnika u svetu. I tu je naš Dragan tu. I ja moram da kažem, vi ste pomenuli SPIN. Ja ću doći do SPIN-a, ali mi smo imali zadovoljstvo, to je skup privrednika i naučnika, koji fakultet naš organizuje evo već 20 godina, a po 14. put ide svake dve godine i to ga organizuje Centar za operacioni menadžment u saradnji sa Privrednom komorom Srbije i Privrednom komorom Beograda, sve sa ciljem, vi ste pominjali nauku, nauka ne može da postoji sama zbog sebe. Da bi mi, ne znam, trošili neku struju i pisali neke radove, nauka mora i da se primeni. I gde je bolje i lepše i teže primeniti nego u privredi i pomoći razvoju svoje zemlje, svoje nacije i na kraju krajeva celog sveta. Zašto ne može da postoji nauka radi nauke? Mislim da to našem narodu još uvek nije jasno, najširoj javnosti. Oni misle da vi tamo negde nešto radite. Vrlo često čak i ljudi koji su u establishmentu, u sistemu, imaju utisak da je nauka skupa, a u stvari... Šta je nauka? Nauka jeste skupa zato što troši ono najlepše što imamo, to su ljudi. A ona nas, ako se vi predate nauci, a predajete se, neću da kažem da ona nas melja, ona nas obuzme, vi ste 24 sata u tome, 365 dana godišnje. Evo, na primjer, pominjali ste SPIN, da bi se SPIN organizovao kako valja, tim koji je radio na njemu je mesec dana ustajao svako jutro u 6 ujutru, u 7 bio za računarom, a legao oko 12:01. Bez bukvalno pauze, verujte mi, ja 3 nedelje nisam pojela kuvanu hranu jer sam bila predsjednica programskog odbora i morala sam toliko da radim. E sad, vi kažete, pa kaže, šta je ona tamo neka naučnica, kaže, ono nešto tamo priča, ili kao profesor, ma lako je njoj, ona dođe tamo i ispriča nešto studentima, bože, pa idi ti radi ovo, ne znam, radi ovo. Ja kažem svima koji mi tako kažu, nije nikakav problem, dođite vi, dođi u salu sa njih 150, 300, 400 ili čak samo 2, dođi i samo kaži, dobar dan, ja se zovem tako i tako i ostani živ i nemoj da padneš u nesvest. To je pod broj 1. Uči 30, 40, 50 godina. Mi samo učimo, jer nauka je takva, ona se razvija. Zašto se nauka razvija? Zato što prati, evo ja gledam sad, prati sva ta kretanja. Sve te automobile, ko je napravio? To je nauka. Ova kamera je nauka, ovo svetlo, ovo što se gledali. Sve je nauka. Tkanine koje nosimo na sebi, to što smo živi uopšte je nauka. Danas je recimo Međunarodni dan studenata zbog masakra nad njima 39. godine od strane nacista nemačkih. Danas je dan prevremeno rođenih beba. Dan nije nauke. Znate koliko bi nas bilo trenutno? Mnogo, mnogo manje. Koji se gledamo. Ne bi nas bilo ni pola. Tako je bilo nekada, pre razvoja nauke. Da se vratimo ovom vašem skupu. Fakultet organizacionih nauka, vaš matični privredna komora, organizovali su sa Ministarstvom nauke taj 14. po redu skup privrednika i naučnika. Digitalni i zeleni razvoj privrede. Za digitalni mogu da razumem. Sa zelenim smo u krizi ovde u Srbiji. Apsolutno. Šta ste zaključili? Koga ste opomenuli, u koga ste uprli prstom? U sve. U sve. Kada se priča o zelenom, koje je neophodno. Znači, ja sam 27 godina, da kažem, u struci. Toliko dugo sam asistent i predajem ekološki menadžment, održivi razvoj i tako dalje, te predmete vezane za tu oblast. Do, na primjer, otprilike, ajde slagaću vas,
4-5 godina, ja sam morala stalno nešto da obrazlažem, da dokazujem, da pričam studentima, znate, to je zagađeno ovako. A sada smo mi nešto i svi koji se bavimo ekologijom i zaštitom životne sredine, smo postali nešto očigledno i neophodno potrebno. Jer sada smo svi svesni da smo i suviše napravili negativan uticaj na životnu sredinu. Jesmo, a ono, da. Jo, jesmo. Jesmo prešli crtu, profesorka? Jesmo. Jesmo. Ja mislim da jesmo. Mm-hmm. I da ono što su, znate, nekad su bila predviđanja da sve to negativno, ako se ne promenimo, će se desiti 2050. Izuzetno stanjivanje ozonskog omotača, nestanje svih neobnovljivih izvora resursa, a sada je to pomereno na 2030. A 2030. mi ulazimo 2023. Ona je sutra. Da. Ali bukvalno je sutra. I 2050. je prek sutra, ali stvarno 2030. je sutra. Dakle, pomerena je ta granica šteta. Jesu vas razumeli privrednici? Kada vi iz nauke kažete, izračunali smo, imamo modele, ne može da bude bolje, može da bude samo gore od ovoga. Da, veruju, veruju. Hoće nešto da promene? Hoće. Ne mislim samo na rudarenje po Srbiji, da, na te prljave tehnologije. Posebno mislim, i to mi je sjajno što ste mi omogućili da pričam o tome, posebno mislim na cirkularnu ekonomiju. Šta to znači? Šta je cirkularna ekonomija? Cirkularna ekonomija je, u stvari to je naš prevod od cirkular ekonomi, faktički bi pravi prevod bio kružna privreda. Znači, kružna privreda je nešto što je postojalo nekih godina, pa se negde zagubilo u toj želji za naglim profitom. To je privreda koja glumi prirodu. Odnosno da sve ono što smo uzeli iz prirode, mi to i vratimo. Šta je to? Recikliranje papira, na primjer? Recikliranje, štedljivo korišćenje energije, štedljivo korišćenje vode, reciklaža, ponovna upotreba. Da kao u prirodi sve se ponovo vraća, jer krug je savršeni sistem. I nekada je to postojalo. Nekada se to zvalo i u ovom zemlji, u onoj nekadašnjoj zemlji u kojoj sam ja rođena, jel, u SFRJ, se to zvalo dobro gospodarenje, kružno gospodarenje. Vi ste bili kao nekada naš, u najboljem i najdivnijem smislu reči, naš seljak. On je bio dobar gazda, a dobar gazda je dobro gazdo. Brinuo se o svome imanju i svome blagu. I sve je išlo u krugu, sve stvari. Sve je išlo u krug, jer to se zvalo blago. A mi smo zaboravili da sve to što uzimam, znate, bilo nam je ova zemlja bogata, sve na dohvat ruke. Imam rudu, dalje... imam ovoga, imam vazduh, imam svega, dalje... pa ću je to bahato. I dalje je bogata. Ako kažemo da ste vi sa vašim naučnim saznanjima i otvorenošću za komunikaciju ušli u Privrednu komoru Srbije, a tamo sede neki ljudi koji mnogo više zarađuju od vas i koji su mnogo više u poziciji meke ili tvrde moći. Je li ima tu dijaloga? Je li ima dijaloga između moćnika i nauke? Znate zašto vas to pitam? Zato što kad je počela korona i kad su ljudi umirali masovno i kad su pitali špansku šeficu epidemiologije kad će vakcina, ona je rekla, ne znam, idite pitajte Mesija, njega plaćate 5 miliona mesečno. Nemojte mene, ja primam 1100 evra mesečno. Da. Zato vas to pitam. Da. Ima dijaloga jer... Mislim da je prosečna plata na Vračaru više nego prosečna plata profesora. Najavio je kod nas čovjek iz ministarstva da će vam podići plata. Da, pa hvala. Da, pa hvala, da. Ali, dakle, da li ima tu dijaloga? Ima. I za nas, znate, Bogu hvala, ja moram to da kažem, da... Pa samo Bogu, stvarno. Da, ali ipak se postoji nešto gde vi nosite sa sobom to što ste profesor, gde vi nosite sa sobom... Imate i dalje autoritet. Imamo. Ja mislim, ja ga osjećam da ga imam. Postoji to nešto, a šta ti možeš, ja imam pare, ja imam kola, ja imam ovo, ja imam ono i tako dalje. Na to sam mislila, da. Da, znam na što ste mislili. Ili, ma ne more moje dete da sluša tebe na času matematiku, na primjer osnovnoj školi, ja ću onako da plaćam privatnog profesora. Ima toga i mi ne smemo da dozvolimo da to prevlada. Ali ako se vi postavite, ja duboko verujem u istinu i duboko verujem da profesor i naučnik mora da bude samo istina, jer onda i ne postoji. I ako ste vi istina, pa znate da prepozna svako, čak i onaj koji laže. Onaj čak koji laže, vara i krade, najbolje prepozna. Nema to veze sa ovima koji... Ali, kažem, u principu, on će najbolje poznati svoga oponenta, odnosno istinu. Da, dobro. Dobra vest jeste da je rektor našeg univerziteta, profesor dr. Vladan Đokić, predstavnik Srbije u jednom telu koje se osniva pri Savetu Evrope, a koje će se baviti upravo tim... kako bismo rekli, prevarama u obrazovanju, ali i šire od toga. Dobro, ko je učestvovao, o čemu ste pričali? Na spinu. Na spinu. Ovako, mi smo imali, dostigli smo rekord
Imali smo 107 radova, što je za jedan nacionalni skup sa međunarodnim učešćem odličan broj. Radove je pisalo 295 autora iz 30 različitih institucija i 7 zemalja, računajući Srbiju. Srbija, Slovenija, Hrvatska, Grčka, Engleska, Bosna i Hercegovina i Severna Makedonija. Znači, bukvalno smo region okupili i to je bilo jako nam drago svima, normalno, i sve na osnovu kolegijalnih odnosa i prijateljstava koji postoje među nama naučnicima koji se bavimo tim. I dosta je bilo radova, znate, koji su baš došli iz privrede. Jer ovaj skup kaže, dobro, ne moraš ti da napraviš sada neki, ne znam kakav, i napraviš naučni pomak, ali daj mi studiju slučaja, ispričaj mi kako je to, kako se to kod vas radi, daj da čujemo se međusobno, da vidimo kako jedni drugima možemo da pomognemo, da nam normalno privreda daje impute, da je mi dajemo posle impute kada to obradimo, i ono što je najbitnije, da nas čuju studenti, da nas čuju mladi. Na mene je mnogo uticala jedna naša divna studentkinja, ona se zove Jovana, ja neću reći prezime. Studentkinja na vas? Da, studentkinja. Zanimljivo. Da, jer ona je meni pisala i molila da bude volonterka. Jer nama sa operacionog menadžmenta otprilike svaki put 20 do 30 studenta volontira i sluša šta se dešava. I sad, pošto ona nije ove godine četvrta godina, nego je malo produžila, ona kaže, profesorka, ja vas molim da volontiram. Ja stvarno želim da volontiram i toliko me interesuje da čujem i naučim, pa baš me interesuje kako to digitalno može biti zeleno, a kako zeleno može biti digitalno i da to ima veze. Ja u tom momentu shvatim da ceo taj skup u stvari treba da bude skup za Jovanu. Da Jovana shvati da digitalno može da bude zeleno, zeleno, digitalno, i da Jovana i svi njene koleginici i kolege nauče nešto. Jel shvatila? Jeste. E pa to mi je drago. Kad se ponovo okupljate? Okupljamo se spin za 2 godine, jer mi smo na svake 2 godine, ali mi, na primjer, u maju imat ćemo prvi međunarodni skup, to je isto veoma zanimljivo, na našem fakultetu, koji se odnosi na ekonomiju deljenja. To je jako zanimljivo, to je jedna isto nova nauka koja se malo, mislim, zadnjih par godina se govori u teoriji, ali u praksi se i ne zna da je to to. Mi imamo jedan projekat koji se zove Panacea, koji radimo zajedno sa Saobraćajnim i ekonomskim fakultetom, FON, tako da ćemo to imati. Imamo naš Simorg u junu mesecu, to je međunarodni simpozijum iz organizacionih nauka, ali iduće nedelje mi imamo, znači, skroz mono event, imamo Balkans Go Circular, koji se organizuje u saradnji sa FON-om i na našem fakultetu, i gdje ćemo 2 dana, 22. i 23. novembra, pričati o cirkularnoj ekonomiji. Ja bih vas pozvala, normalno, ako imate vremena, bili biste nam tamo vrlo dragi rado gosti. Vrlo i rado. I bit će zanimljivih sesija koje odnose se, baš to što ste po... Kako finansirati? Znate, jer mi ne možemo da postojimo sami sebe radi. I nama prosto i treba novac, kao na tom trulom zapadu, jel? Da bi... Ma baš i truo. Da, da, da. Vidim kako je istrulio. Da, neverovatno. Nikako. Da, strašno. Znači, potreba... Mi imamo problem u ovoj zemlji što imamo najmanje para, na primjer, u regionu, a i šire u Evropi, koliko možemo da uložimo u naše istraživanje. A to sve košta. I onda ta istraživanja, kada donesu novac, mi kažemo, znali smo, ali samo nismo dali onda kada je trebalo, to bude još veće. A onda smo spremni da damo. Tako je. Mnogo hvala što ste bili jutros kod nas i vidimo se, eto, koliko već sledeće nedelje. A vi mislite o tome što je profesorka Nataša Petrović sa Fakulteta organizacionih nauka rekla, o tom kruženju, o tom deljenju, o tom zelenom, o tom digitalnom, sve to. Ili košta mnogo ili je besplatno. Zavisi na kom ste nivou obrazovanja. Suprotnosti, jel da? Ali tako je. Hvala što ste govorili za Studio B. Hvala vama.